Pregovori o sudbini proizvođača automobila Opel koji je u teškoj krizi i prekinuti su rano jutros u Berlinu iako nije nađeno rešenje. Na osmočasovnom sastanku pored predstavnika Opela i dosadašnjih vlasnika američkog koncerna General Motors učestvovali su i nadležni savezni ministri predstavnici Nemačkih saveznih pokrajina u kojima se nalaze fabrike Opela, kao i predstavnici kompanija zainteresovanih da preuzmu vlasništvo nad Opelom. Telefonski su sastanak pratili i nadležni funkcioneri američke administracije. U fabrikama u Nemačkoj Opel zapošljava više od 25.000 radnika, a ima fabrike i u Belgiji, Španiji i Poljskoj. Nova runda pregovora zakazana je već za sutra. A mi na vezi imamo Sanju Blagović, novinarku Dojče Velea. Sanja, kaži nam šta je bio problem? Zašto su ovi maratonski pregovori ostali bez rešenja? Glavni razlog je, bar prema izjavama nemačkih političara, to što su Amerikanci tražili još para. Do sada je sve vreme u igri bila cifra od 1,5 milijarde evra, međutim, juče, već na samom početku sastanka, General Motors je iznenadio nemačku stranu i zatražio dodatnih 300 miliona evra, tako da se ta cifra ukupno po, popela na milijardu i 800 evra. Sad kad se pogleda milijarda i po milijarda 800 evra, tu razlika i nije toliko velika, ali problem je sledi jer nemačka vlada do sada nije uspela da dobije garancije od potencijalnih investitora ni za prvobitnu sumu. Tako da se od investitora očekuje da poboljšaju svoje ponude do sutrašnjeg sastanka kada bi možda moglo da padne i definitivna odluka. Da li je bilo bar nekih konkretnih rešenja na sinoćnjem sastanku? Jeste, broj e, potencijalnih investitora pao je sa 3 plus 1 na 2. Zašto kažem plus 1? Zato što se početkom ove nedelje iznena da pojavio još jedan ponuđač i to iz Kine. Međutim, njega u Nemačkoj niko nije preterano ozbiljno shvatio. Oni su e, u posljednjem trenutku predali koncept i to na samo dve kucane stranice. Od tri ozbiljna ponuđača juče je otpao još jedan, a radi se o američkom in investitoru Ripplewoodu, tako da su u igri ostali još Magna i Fiat. Hvala ti, bilo ovo uživo iz Bona. Sanja Blagojević, novinarka Dojče Velea. A Međunarodna organizacija za zaštitu ljudskih prava Amnesty International objavila je godišnji izveštaj u kojem je ocenila da je svetska ekonomska kriza dovela i do krize ljudskih prava koja je svet pretvorila u mesto neravnopravnosti, nepravde i nesigurnosti koja je na granici pucanja. Amnesty International navodi da je Srbija napredovala kada je reč o hapšenju haških optuženika i procesuiranju optuženih za ratne zločine pred domaćim sudovima, ali i da i u Srbiji i na Kosovu diskriminacija manjina i nekažnjavanje etničkog nasilja još uvek predstavljaju problem. U delu izveštaja za Srbiju pod naslovom Kosovo, Amnesty International ocenjuje da na Kosovu vlada diskriminacija prema manjinskim zajednicama, a da je povratak izbeglica zanemarljiv. Slava Beograda, praznik Vaznesenja gospodnjeg, obeležena je u glavnom gradu arhijerejskom liturgijom u Vaznesenskoj crkvi i tradicionalnom spasovdanskom litijom, koje su se u centru grada priključili i brojni Beograd.